Ti si bleo na žurci. Sa Zolom da se nije napija. I onda? Ali je Ivan pijan. Mehit. Tri puta mi došao, traži pivo vres. Da? A? Djedoviću! Oj. Jesi ti vidio koliko je ovaj pijan, kao koji? Majke. Ivan. Tri puta mi dolazi, daje mi pare, brate. Da uzme, da pije, brate, traži. Da, da. Na, on, on se druže, on i uopšte se otrezne. On je toliko druže. Žomenama i njegovim i njegove žene, druže. Ona nas... Druže, ovo, aj sad i ti, Đedović, jebo te gledaš. To što su se ti zaljubio njega, to je tvoja stvar. E, to je ta priča. Ono, zaljubljen kad sam... Dobro, malo. Pa gdje bi da će dođe? To je tvoj duhovni vođa. A čekaj.